Tako, da sad ja malo vidim vas. Za mene najizgled obična subota počela liturgijom. Bilo je malo poljoprivrede. Može da vidite. Kao što to i kod mene i eto malo sad naveče ovako da se vidimo svi zajedno. Hvala Gospodu Bogu da vas je toliko i da ste došli. Mislim, oni koji nisu na moru, za nas je ovo, eto, malo zabava. Ja se obično pripremam za besede na raznim mestima, uglavnom je to kod mene u voćnjaku. Ove godine je to bilo na našem zavetnom Kosovu i Metohiji. Za Vidovdan sam bio dole i drago mi je što je bilo toliko sveta koje se to odazvalo između ostalog i mom pozivu da dođemo dole. Mnogo mi pričamo o raznim stvarima, ali nekako pitanje je da li mi to možemo da razumemo to što pričamo. Priča se o ljubavi, priča se o veri, priča se o nadi, priča se o hrišćanskim vrlinama, ali razumemo tek kad nam Gospod otvori oči i uši da to razumemo. Kada sam bio dole, pa sad pristiže narod, sa svih strana Srbije, Republike Srpske, Crne Gore, nekako se slivamo u tu košnicu, u tu maticu metohijsku, episkopi, sveštenici, narod. Onda se pozdravljamo međusobno, znate kad se sveštenici vide, pošto smo svi mi po svojim parohijama, i onda posle nekog vremena se vidimo svi zajedno, onda pa gde si, pa kako si, pa šta radiš, pa otkud ti ovde, pozdravljamo se. Tako će biti u Carstvu Božijem. Iznenadit ćemo se koga ćemo sve videti u raju. Iznenadit će nas neki koji su tu, za koje nismo ni mislili da će tu da budu. I neki koji tu neće biti, za koje smo mislili da će biti sigurno. Tako se pozdravljamo, onda se oblačimo u svoje dostojanije koje nas je Gospod obukao i čekamo patrijarha. Episkopi su se povukli i čekaju njega, kao naš Hristos. I onda izlazi on okružen sa đakonima kao anđelima, sveštenicima kao apostolima, episkopima, i narodom sa svih strana. I počinjemo, uzimamo vreme, vreme je završeno, sada vreme radi za nas, vreme staje, postajemo netruležni onoga trenutka na liturgiji. Najbliže svetosti što imamo u tom trenutku na liturgiji. Postajemo sveti na liturgiji. Svetinje svetima, tako kažemo. I onda se blagosilja carstvo nebesko, blagoslove vladiko, i počinje raj, počinje kraj sveta. Ko je došao, on je došao, on se spaso, ko nije došao tu, on nije došao, van je carstva Božije. Penimo se na binu i pošto je tako bio program, no, dosta naroda je bilo, Bogu hvala. Scena eschatološkog carstva nebeskog, ontološka scena, nešto neverovatno. Sve ono što pričamo, sve ono što jeste, sa carstvom Božim, sa našim najbližima, si tu. Ja stao malo pri kraju tamo, rekao, neću da se guram, i onako posle kažu, tamo otac Peđa suda, on mora bude prvi i sve to, rekao, neću. Idem skroz na kraj i učutao sam se u jedan ćošak tamo, skroz tamo na kraju, tu ću da ćutim i ne pomenem se odati. Međutim, i kada bi se negde biralo mesto, u carstvu Božijem, gde bi ja bio, ja bih bio tu zadnji među sveštenicima, prvi među narodu, čisto da držim jedne i druge ovako za ruku. A nije ni na meni da ja sebi određujem mesto. Gospod je taj koji će svakome mesto svoje odrediti. Znate, mi sveštenici, pogotovo sveštenici u selu, ti si tamo prvi.
I bez tebe ne može ništa. Ti si zakazao parasto su 11 sati, ali dok ti ne dođeš, oni mogu da ćute. Neki je 300 što kažu bez popa ništa. I onda dođeš malo da ima više sveštenika, pa onda vidiš da si ti samo jedna kap vode u okeanu, da si ti među sveštenicima daleko, da ima mnogo njih ispred tebe. Ima neki iza mene, do duše. Nisam najgori od sve dece. Ali stojim ja tamo u kraju i sad malo se guraše tu, ovako idu jedni, drugi, mali hod, veliki hod, i oni mene guraju napred. Ajde, pomeri se, i ništa, ja se pomeri i stanem tamo, dođem do vladika, skroz. A vladika Jovan, slavonski, okreće se i treba da ode u Gračanicu, dole u crku, i daje mi žezlo da mu pridržim. I ja stojim blizu vladike sa žezlom u ruci. I sad čekam samo da izađe slika, evo ga vidio te speđe tamo, evo ga on. On žezlo drži, baš njega briga, tamo do vladika odmah stao. Ali to je tako, Gospod zna šta radi. Poslednje što mi trebamo Bogu da govorimo šta mi hoćemo da On za nas radi. Nego mi da izjavimo Bogu ljubav i da želimo da krenemo tim putem, a onda će Gospod sa nama, kao sa Petrom. Petar je bio goloruki, bio do pojasa go. Sveti Jovan Šagajski, kad se izuo bos, nije on to radio sam od sebe. Blizu smo Bogu. I ono u čemu mi trebamo da budemo i da imitiramo, ako smemo tako da kažemo, ali to je vaš termin, dosta imitacija bilo u životu i glume, treba da nam bude uzor i da živimo, a to je po ljubavi svih svetitelja. To je mera naša. No, gde počinje, braćo i sestre, svetiteljstvo jednoga čoveka? Kako uopšte postati svet? Kuda krenuti? Kako se izboriti sa samim sobom u životu i sa svim ovim nedaćama koje život nosi? Mnogo je propovedi, mnogo je priče, danas u moru internet informacija raznih priča koje nas uglavnom vode nekim slepim ulicama, uzimaju vreme, a zapamtite šta vam kažem, da čovek može da radi sve i da se moli Bogu, osim da gleda u telefon. Čovek kada gleda u telefon, to je jedini trenutak kada ne može da se moli Bogu. Jer je on tako dizajniran da čovek uzima vreme, da čovek sa svojim palcom prođe svet i ostane nesvet. I uzme mu vreme, prođe nekoliko sati, gledajući u taj mali ekran, a ne u ljude oko sebe. No, početak života našeg u Hristu leži u jednoj tački. Ta tačka je ona u kojoj smo svi zajedno, vi ovde bili, oni koji će tek, oni će biti. To je tačka koja nas sjedinjuje sa apostolima, sa svetim Jovanom i sa svim svetiteljima, sa našim patrijarhom Pavlom, Porfirijem, vladikama, sa mnom i sa vama. To je tačka u vremenu u kome smo svi boravili i doneli jednu odluku. Ja ću pokušati vama da objasnim sada samu suštinu i srž borbe sa samim sobom. Bilo da su to poroci, bilo da je to molitva, misli i sve ostalo. Pokušat ću da dosegnem samu suštinu problema i da probamo odatle da krenemo zajedno. Ta tačka, braće i sestre, o kojoj govorim, jeste trenutak kada smo svi izopštili Boga iz naših života i sve ono što je naš život pre toga činio i doneli odluku
koja će nas pratiti kroz život. Ja sam živao kao mali i učestvovao u životu mojih roditelja, mojih bližnjih, ne razumejući njihove postupke. Svoj život nisam razumeo i ono što se oko njega dešava. Male su uši moje bile, male su oči bile da to sve sagledaju, ali kako rasteš, tako polako sagledavaš. Ta, možemo to zamisliti kao jedna sudnica u kojoj imamo odbranu, imamo tužioca, imamo sudiju. Sudija je Hristos koji ne sudi. Zapamtite to što vam kažem. Gospod nikome ne sudi, nego prihvata naš sud. Njegov čekić služi da kaže amin. Tužba, svi oni koji nas brane, koji čine odbranu našu, tu su svi oni u našim životima koji doprinose našem spasenju i našem dobru. Anđeli, svetitelji, pokojnici, oni koji su rođeni, oni koji nisu rođeni. Kako oni koji nisu rođeni mogu da doprinesu? Pa imamo dete koje se začelo slučajno, da kažemo slučajno, ne može se dete začeti slučajno, ali da kažemo neplanirano, i mi moramo odlučiti hoće li to dete živeti ili neće, da li će to dete napraviti poremećaj i zemljotres u našem životu, da li ćemo to dete ostaviti u životu ili ćemo ga ubiti. Dakle, to dete, ukoliko rešimo da se borimo za njega i da ga volimo još pre nego što smo ga videli, još dok nije rođeno, radi za naše spasenje. I sedeće na toj strani. A na strani, oni koji žele da gorimo u paklu, bit će najmanje demona i đavola, a najviše naših, nazovi, neprijatelja, još uvek neobraćenih, još uvek nevraćenih, koji su gledali da unište naše spasenje. Začudit ćemo se kada vidimo neke naše najveće neprijatelje na strani odbrane i neke naše najveće prijatelje na strani tužbe. Jer su ti neprijatelji neki u našem životu doprinjeli našem spasenju. Mnogo više nego lažni prijatelji, lažna braća koje su nas celoga života okruživali gledajući da nas potaknu i radeći nam o glavi ili o spasenju. No, proces traje. Porota sam ja, ne drugi. Neće meni niko drugi određivati da li ću ja biti spašen ili ne. I mi tu grešimo kada mislimo da će nas po smrti našoj kantar čekati, koji će stavljati dobra i loša dela, pa će da se tu meri, pa će da se važe, pa će porota da izađe i da ti saopšti Predrag Popović, zvani otac, nemaran pastir svoga stada, takav i takav, zaslužuje osudu i zaslužuje pakao. To tako ne ide. To se tako deci objašnjava dok su mali, da razumeju. Ali vreme je da odrastemo i da razumemo stvari onako kakve zaista jesu. Šta smo mi, sakupljači dobrih dela? Nije li to interes? Ja ću danas da rešim da pomognem jednom od vas. Nisam ja tu radio iz ljubavi, nisam ja tu radio zato što te volim, nego sam uradio da bi mi se udarila jedna recka više gore. Svaki nedelje pred liturgijom ja ću da se ispovedim, nebitno da se kajem, ja ću da ispoštujem zapovest, da kažu da se ispovedem, ja sam se ispovedio, dobio si Bože što je tvoje, eto ti. Mislite da će to da vodi u spasenje? Neću da uzme. Razmislite opet. Dakle, porota jesam ja, slušam i osluškujem stvari koje se dešavaju i onda se povlačim. Povlačim se u gluvu sobu, bez uticaja Božijeg,
bez uticaja anđela, demona, mojih bližnjih i trebam da donesem odluku koju ću da izađem i da saopštim svima šta sam odlučio. Znate ko strepi najviše prilikom donošenja te odluke? Gospod. On je otac i majka naša koji nas voli najviše. On nas je stvorio, mi smo deo njegove reči po tkanju našem, po postanju našem, po izvoru našem. Ni jedan deo reči Božje ne treba da otpadne. I zato na tom sudu Hristovom, to jest našem, nema veze. Neće biti veza, nego ćemo mi sami biti ti koji ćemo odlučiti. Moj život u Hristu je počeo kao život svakog deteta. Tamo si se rodio, gde si se rodio, ko ovo drvo nije moglo da zna gde će biti posađeno. Možda je volio da bude posađeno na neko drugo mesto. Možda ne bi bilo posađeno nigde. Ali tu gde sam ga posadio, tu ima svoj plod da donosi. U jednoj državi koja više ne postoji, rođen sam ne samo ja, nego i mnogi od vas. Sećam se, vi znate to već, gledali ste i slušali ste, ali ajde retrospektive radi. Gledao sam kroz prozor jedne katoličke crkve nekog sveštenika kako se oblačio i spremao za misu i smejali smo se, razmišljajući, zamisli pop ima sat i smejemo se, zamisli vozi biciklo i onda smejemo, aha. Ja se sećam da sam rekao, ja nikad neću biti pop. A što kaže čovek, kad planira, Bog se smeje. A Gospod kaže, ti ćeš da budeš pop. Baš sam razmišljao koji će, baš ti što si tako rekao. I tako taj ratni vihor se desio kako se desio. Moj otac teško nezadovoljan, nazivajući izdajnicima mnoge. Uzima stvar u svoje ruke, odlazi na front. Pokušava silom da uzme što je oteto. Mi kod kuće ne znamo je li imamo oca, je li nemamo. Koliko sam puta video majku da plače, da pokušava da sakrije suze koje ne uspeva, ne razumevajući šta se dešava, zato što se trudila da to sakrije od svoje dece, da ih ne opterećuje i da ne stavlja na njihova leđa, dok ne ojačaju, život će ti staviti na leđa samar tvoj, ne sekiraj se. A do tada ajde da ga malo poštedimo našeg. Ne znaš gde ti je otac, da li ti je živ, da li nije. U Hrvatskoj sam bio jedini Srbin, možda ne u školi, ali ja mislim da jesam i u školi. Koga su nekad tukla deca, zato što su im roditelji rekli da su Srbi takvi i takvi. I onda su te mrzeli, zato što su me mrzeli oni koje oni vole. Ne gledajući to da si ti nečije dete. Kad me nisu tukli, oni tuko me i učitelji. Na ulasku u školu, umesto oče naša, on je rekao, Popoviću, dođi, ja sam došao, pruži ruku, ja sam pružio, on je izabrao jedan od tri štapa i udario. To je bio oče naš. Tamo. Gospod me dao tako glupog, da to ne razumem i da u sebe to ne taložim. Pa sam to shvatio kao neku igru, jes malo da boli, ali... vidiš kako mene Gospod odabrao, a što druge ne bije, pa mene učitelj voli. Glupo dete. Jednom je učitelj došao, verovatno neke brige je imao, ko zna šta ga je sve jelo, i počinje čas, svi se gledaju i čude, šta će to da bude kad nisam ja dobio svoje sledovanje danas, i ja se čudim. Prilazim njemu i kažem, učitelju, packa, i gledam ga, valjda se to njemu nešto polomilo taj dan. Pa kad je video dete koje samo dolazi po tvoje iživljavanje, valjda ga to razoružalo, pa rekao, idi na mesto i više me nikad nije udario.
A možda mu moj tata popravlja kola, pa mu nije naplatio otkuda. Uglavnom, posle toga, oni koji su tvoj život činili, sa kojima si se igrao, kažu ti idi da se ne gledamo preko nišana, ti se spakuješ, odeš. Onda krenemo u crkvu. Normalno, što kaže i naš akademik Mateja Bećković, avionu koji pada nema testa. Tako da kad krenu nevolje, druže, svi se mole, i ko zna i ko ne zna, i ko veruje u Boga i ne veruje. Samo ja sam se kod dete u crkvi čekao, oni popovi nešto tamo pevaju, ja to ništa ne razumem. Malo bude zanimljivo kad izađe onaj đakom pa nešto mlati sa onim što ispušta dim. Još ono zvekeće lepo, to bude zanimljivo. Nose neku knjigu, tamo nešto dižu, spuštaju. Sve ja to onako istrpim, bude mi teško kad uđu posle tamo u onu prostoriju posebnu. Onda smara mamu kad će kraj. Bolete noge, bolite sve redom i tako počinje tvoj život u Hristu. Tvoj porođaj ne možda bude lak. I tako uđem ja u tu sobu, rastao sam uz Boga normalno, trudio se, sticao prijatelje, gubio prijatelje, sticao nove, gubio nove. Ljud, shvatio si da si tu kao neka prolazna stvar kroz koju ljudi prolaze u nekom trenutku i ti ćeš biti isto prolazan i proćiš u nekom trenutku i ti si isto nekome prolazan. Uglavnom, kada sam ušao u tu sobu da donesem svoju životnu odluku, na stolu su stojale dve fascikle. Jedna fascikla je bila za protiv, a jedna je bila za Hrista i za spasenje. Moj posao se sveo na to da sagledam svoj život, pročitam obe fascikle i donesem odluku da li ću dalje kroz život sa Bogom ili neću. Otvorio sam ono prvo protiv. Mislim, to je kad kažete čoveku, hoćeš da ti kažem lošu ili dobru vest, a on kaže, ajde prvo tu lošu. Po toj nekoj logici krenem, otvaram to i onda sagledavam sve strahote i sve užase mog i drugih života. To je sve počelo sa raznim mržnjama, izdajama u životu. Tad sam shvatio zašto je učitelj to radio, zašto su deca to radio, da to nije bila igra, da je to bila jedna mržnja. Onda sam shvatio zašto je moja majka plakala kada ustane ujutru, posle neprespavane noći, sa podošnjacima ustane, baka prilazi tešije, grle mene, jako me stežu, kao da me nisu videli 100 godina, ne razumem zašto, ali pratim tekst. Moja majka treba da ode ispred vojnog odseka i da na listi poginulih vojnika vidi da li ima ime njenog supruga i mog oca. U njoj sve se budi, trese se. Ona mora da ode, ona ne želi da ode. Ona ne želi da vidi. Zna šta je čeka, a mora. Trese se od užasa i od onoga šta će biti ako vidi da tamo piše Duško Popović. Odlazi, baka je ispraća, krste se, mole se, vidim ja nešto, dešava se. Prilazi tamo, vidi nije sama, gomila žena, prijatelja, braće, sestara, dece. Prilaze i čekaju da neko iz vojnog odseka izađe i nalepi na vrata spisak. Svi žele da se taj, da neko izađe i da kaže da nema spiska,
i da nema poginulih. A onda se pojavio čovek, vrata se otvaraju, pojavio se čovek sa papirom u ruci, i to sa dva papira. Već počinje stezanje ruku, već počinje stezanje zuba. Lepi papir, čovek spuštene glave i beži nazad unutra, izbjegavajući svaki kontakt s očima, sa ljudima. Niko ne prilazi, niko ne sme da bude prvi, ali to se mora. Prilaze i očima traže, i sad ono ljudsko, čuješ neko vrišti. Čuješ vrisak. Ti počinješ da se treseš, u tebi sve umire, ništa ti nije važno, ništa ti nije bitno. Samo da na tom spisku ne nađeš ime onoga koga voliš. Jer treba posle toga da dođeš i da deci kažeš da više nemaju oca. U tom trenutku vidiš na spisku da nema i osjetiš jedno neverovatno olakšanje. Hoćeš da se poraduješ, ali te sramota zbog ljudi oko tebe koji već plaču, već padaju na pod, već ih hitna pomoć je već parkirana tu, odvozi ljude tešeći ih, dajući im lekove, injekcije. Ona se vraća kući, baka iz daleka čeka, gleda i ona već drhti čekajući. Moja majka plače, plače od sreće što ime mog oca nije tu, ali dobro zna da je sutra čeka novi dan i opet iste stvari. I tako život godinu i nešto dana. Kad se moj otac vratio sa fronta, moj brat koji ga nije ni zapamtio kad se rodio, on je pobegao, nije znao ko je. Onda nastavim dalje da čitam, tu sam se već dovoljno stresao samo to što sam pročitao. Pa vidim sve zle misli, sve zle stvari, ubistva, silovanja. Da neki ljudi, da neki nazovi ljudi, neki ne ljudi, neki monstrumi su ušli u neku školu i dečicu divnu, prvo silovali učiteljicu i zaklali je pred decom, a onda rasporili decu i sa njihovim utrobama okitili učionicu. Zar neko može to da uradi? Gde si Bože da ih sprečiš? U meni već jedna teška ljutnja na Boga se javlja. Pa shvatim da su mi deda, baba i mnogo mojih u Jasenovcu stradali, mučeni dugo. Moja baka Pela, sveta mučenica Jasenovačka Persida, 6 meseci mučena. Deda moj Miloš u vagonima smrti odvezen na klanje. Obuko se, obrio se, kao ko čoveka kad spremate za pokoj. Pa ga okupate, obučete, obrijete, spakujete sve što treba i odete, ispratite ga. Tako se i on sredio, zato što je po jedan domaćin morao da umre, da bi se dozvolilo da kuća nastavi da živi. Njegov je red bio, zamislite to jutro kada se on brio i kada su ga njegovi ispraćali u smrt. Gde je tu pravda? Gde je tu Bog? Toliko ljudi je stradalo ovim svetom i dan danas umiru, gladuju, boluju. Gde si Bože? Zašto si nem na sve to? Verujte mi, da mnogi ljudi, čitajući samo tu prvu fasciklu, zatvore i odu. Drugu ne pročitaju. Izađu i kažu, ne verujem u tebe, ne želim tebe. Ti da si zaista Bog i da si zaista otac, ne bi dozvolio da se to danas dešava svuda u svetu. Trajalo je to iščitavanje fascikle, da vam ne pričam sve i ovo što ste čuli prilično je potresno,
ali svako od vas ima svoju fasciklu, koja će se puniti svakodnevno. Čitaš to sa mučninom i ideš kroz život i sumnjaš u Boga, susrećeš ljude koji ti govore da to sad što sam rekao ja vama, ako ti veruješ, gde ti je taj tvoj Bog? Tako je mnogo, Gospode, neprijatelji tvoji koji vojuju protiv tebe i govore nema mu spasenja u Bogu njegovom. Nema mu pomoći od Boga njegovog. A ja kao gluv ne slušah i kao nem ne otvaram usta svoje. Svako jutro to su psalmi koje mi čitamo na jutarnji. Ali džabe, objasniti majci koja je izgubila dete. Prošle subote sam bio na parastosu mladog Mihajla, bilo je u novinama, 99. godište, dečko naprasno preminuo, niko ne zna ni zašto, ni kako, ko zna. I njegova majka stoji tu i drhti, i plače i kaže i verujem i ne verujem. Ne verujem jer su meni javlja besi. Zašto moje dete nije tu? Zašto drugi roditelji svoju decu nose, a ja svoje dete ne vodim? Zato ne verujem. A ne mogu da ne verujem, jer ako ne budem verovala, onda ću ga zasigurno izgubiti u večnosti. Jer je Bog jedina veza moja sa njim. Idemo kroz život sa ljutnjom, sa nerazumevanjem, sa neverom, sa sumnjom, ali gazimo. Ovo gde se mi sada nalazimo, ko što rekoh jutros kada smo razgovarali, je oaza. A ovo tamo je pustinja. Usahla od emocija, usahla od dobra. Ništa ne niče. Osim trnja, osim mržnje, osim ravnodušnosti. I ti idi i propovedaj. Ti idi i budi čovek. U firmi, u opštini, na trafici, u prodavnici. Gde nema više ni dobar dan, ni hvala, ni doviđenja, ni izvinite. Nego daj mi. Evo ti pare, ja sam te kupio, daj mi. Tako je mnogo zabave, tako je mnogo strasti. Pa zar da potrošim na molitvu? Da se molim za nekog ko se nije našao drugima? I još tu neki bosonogi odaju i veličaju nekog jurodivog po nama, po njima možda ludaka jednog. Sve to treba objasniti. Sve to treba sažvakati, sve to treba nositi kroz život. A to nije lako. Pređem ja nekako preko te moje ljutnje, preko tog mog besa i otvorim tu drugu fasciklu u kojoj je pisalo samo dve reči. Volim te. Nema mnogo tekstova, nema mnogo pravdanja, Gospod se ne pravda. Ja zatvorim tu fasciklu, razmišljam, Bože sačuvaj. Ovo je unapred izgubljen proces. Kako je ovo odbrana? Zar toliko tamo ima na toj strani koji mene brane i sve što oni imaju da kažu, jeli na ceo taj proces, jeste volim te. Oni su ludi. Pa sad ću ja da izađem, pa ću da im sasmijem svima u lice. Od ljubavi se ne živi, Gospodo. Pusti ti to, tvoje volim te. Pa da li ti to? Danas je najlakše reći volim te. Međutim, ajde da ispitamo malo te svedoke. Smiljka Popović nek izađe ovamo da svedoči. Jesi li ti, Smiljka Popović, to je moja majkova, dana tog i tog preživela takve i takve traume, to je trajalo godinu i po dana, jesam. Tvoj muž se vratio živ, mnogima nije, ali tako, tako je.
sve ona potvrdi što piše onoj fascikli, ako šta mi imamo da pričamo. Je li Bog bio tu? Pazite, Bog je ovde optužen. Od strane mene. A ona kaže, pa da nije bilo njega, ja to ne bi izdržala. Da nije bilo toga svega, ja ga ne bi nikad našla. Da nema njega u mom životu, moj život ne bi bio život. Moj život bi bio mrtav. I da imam sve, a da ne imam njega. Svedok za svedokom, koje sam ispitivao nakrsno, svi su mi govorili isto. Jednom prilikom, jedan od sveštenika, sad nisam siguran tačno koji, da ne pričam na pamet, bio je da pričesti jednu ženu koja je 3 meseca bila zatvorena kod ustaških terorista i mučili su je, silovali su je svaki dan po njih 20-oro, ne znam koliko već meseci. Došavši do njene postelje, ona je tu isto tako govoreći kao ja, rekla, gde je Bog bio da me spase u tim noćima, gde su drugi? Da čuju moje jauke. Ja sam se pomirila s tim da ću da umrem, ja sam priželjkivala smrt koja nikako ne dođe. Zamislite, ne možete ni da zamislite kako izgleda kad vi kao sveštenik treba da odgovorite na takvo pitanje. Jer na takvo pitanje odgovora nema. Kao kad je poginula devojčica u selu gde sam ja bio, i kad se pred 100 ljudi, majka obesila na moj vrat i kaže, zašto, oče, zašto? Nije više nemao, reci mi. Šta da kaže? Ja vama, braći i sestre, pričam života, ne pričam vam priče. Zašto vam ovo govorim? Ovo vam govorim zato što u ovom trenutku to je nečiji život. I ako neko treba da svedoči da bude apostol i da ide sa ljubavlju u ovom svijetu, to ste vi. Vi ste oaze u malom koje treba da idu i da napajaju ovu pustinju i ove sadnice da im daju vode, ove koje su jadne užegle. Trebate da im dajete odgovor. Kakav odgovor ćete dati? I sveštenik je u njoj rekao, jedino što je mogao da kaže, kada ga je pitala gde je tu Bog, on kaže, pa bio je tu dušo, držate za ruku sve vreme. A izbacila ga napolje. Posle nekoliko dana razmišljanja, ona ga je zvala i rekla, oče, bili ste u pravu. Gospod je sve vreme bio tu uz mene i držao me za ruku dok su me oni mučili. Onoj ženi na grobu sam rekao, ženo, od tuge svoje ne vidiš radost. Evo ti je ćerka ovde. Rodit će ti ona Mihajla. Naravno, ne isto, on je tu. Ali život se nastavlja u novom vaskrsenju, u novom rađenju. Imaš zašto da živiš. Šta ćemo sa majkom 9 Jugovića da kažemo? Koja je sahranila svih 9 sinova i 10 Ju Bogdana. To nije priča, braće i sestre, koje deca recituju, majka 9 Jugovića, tra-la-la-la-la. To je život jedne žene koja je sahranila 9 života i 10 svoju prvu ljubav. I morala da nastavi da živi. Koji je razlog sada da je dovedemo ovde i da nam ispriča, ženo, kako preživeti to? Kad detetu ispadne nešto dole, a vi svi žene... Kad od take gluposti napravite takvu veliku dramu, šta ćemo sa pravom dramom? To su bile nekad žene. Bili nekad ljudi koji su za to spremni bili. Sećam se jednog predavanja gde je mitropolitan Filohije pričao o odricanju od Boga i razgovarali su, on je bio mali tu i slušao je oca kako razgovara, kako je neki rođak njihov otišao u partiju da bi našao posao. Odrekao se vere
mora da potpiše. A otac, mitropolita Filohije koji je bio, niko i ništa. Kaže, ja imam sedmoricu sinova vas i volim vas koči svoje. Za svakog bi život dao da ne pomisli. A kad bi mi neko rekao, ili oni, ili Bog, ja bih rekao Bog dao, Bog uzem. Koliko smo mi, braći i sestre, spremni da damo za Boga danas? Ne možemo da damo Bogu ni sat vremena nedeljno, da odemo na nedeljnu liturgiju, kamo li da mu damo toliko? Kaže vam, to su sveti ljudi. I mi možemo da kažemo da smo Srbi ponosni, izdržali sve muke koje smo izdržali zahvaljujući takvim ljudima. No, gledajući sve to, slušajući sve to, moje mišljenje se polako menja. U meni se strasti smiruju i razmišljam, pa dobro, ajde, ako idem bez Boga, hoće li to promeniti nešto ovaj svet, način na koji postoji? Naravno da neće. I dalje će biti ubijanja, i dalje će biti silovanje, i dalje će biti smrti, i dalje će biti svega toga, ali bez Boga. A znamo kako se završava život u tragediji bez Boga. Samoubistva naših mladih, a i starih, su svakodnevni. Pitajte nekog policajca koliko ima dnevno uviđaja na samoubistvima, da vam kažem. Znate da u Švedskoj, tamo zemlji mira, mira, ovog prividnog mira, koji nam stiže sa istoka, o kojem sam jutros govorio, imate eutanaziju, samovoljnu, dobrovoljnu, imate jednu kapsulu u kojoj uđete i izvršite samoubistvo tu. Pustite muziku, vašu omiljenu numeru, odradite već šta vi želite, pritisnete dugme, gas vas uspava i ubije. 800 ljudi u jednom tom gradu godišnje izvrši samoubistvo. Nemaju razlog da žive. A pazite, oni nemaju nekih nevolja, sada da kažemo. Žive u Švedskoj, nisu oni kao mi u Srbiji ovdje. A mi žudimo tamo da idemo u tu zemlju gde se drugi ljudi ubijaju. Pogotovo ti koji su dosegli brak. Zato što taj mir koji nudi ovaj svet nije pravi, nije istinski mir, to je lažni mir. Kada pomislimo na mir, mi pomislimo zapravo na ovo, ovako, eto, lepa oaza, crkvica, milina, ptičice pevaju, žabe krekeću i tako dalje. To nije to mir. Mir je unutra, a ne spolja. Nemir je unutra, a ne spolja. Patrijarh Pavle je rekao da brod ne tone zbog vode koja ga okružuje, nego one koje u njega uđe. Ono što pustimo u sebe, to će nas održavati u ovome životu. No, da skratim sad i to. Izlazim iz te sobe, ja koji sam već koračao prema Bogu, koji sam znao i evanđelje, nije vera u meni rasla tako što sam ja učio i završio fakultet. Tako se najjača vera. Tako saznajemo ljubav Božju kroz razne muke. Uzmite žitija svetih, kakvim mučeničkim smrtima su oni stradali. I pevaju i slave Boga. Da ste vi ljudi normalni? Oni ti lože kazan da te ubace tog trenutka i ti tu pevaš. To se tako ne radi. Čovjek treba da strepi, čovjek treba da plače, čovjek treba da vrišti. Ali ne. Mi ne. I onda izađeš i saopštiš Gospodu našem Isusu Hristu tvoju odluku. Ja, Predrag Popović, odlučujem da upreko svim dokazima protiv tebe, Gospode, uzvratim tvoju ljubav. Ja, Gospode, pripadam tebi. Evo
sluškinje tvoje, Gospode, što kaže Presveta Bogorodica na sve. Evo sluge tvoga, Gospode. Gospod udara čekićem i kaže amen. Nije on taj koji će osuditi nas, nego smo mi ti koji sami sebe osuđujemo da živimo van carstva Božije, van liturgije, van ljubavi jednih prema drugima, van Božije blagodati. Mi smo ti koji Gospodu Isusu kao najvećem prosijaku naše ljubavi odbijamo konstantno, svakodnevno da otvorimo vrata. Na koja vrata srca naše, na koje on svakodnevno kuca, govoreći, volim te. Mi smo besni, mi smo puni gorčine. Zar ne shvatamo da je čovek slobodno biće, da ima pravo da ovome svetu radi šta god on voli? Iako mu to nije na korist, što kaže apostol Pavle, ali slobodan je. I da mi u takvom svetu moramo da svedočimo Hrista. Mi smo sada u postu, apostolskom, Petrovom postu. Apostol znači biti poslan. Apostoli ste vi, braći i sestre. Ja vama ovo govorim ne da bi vaš život učinio boljim, nego da bi kroz vas, kao Gospod, kroz mene i kroz one mudrije glave pre mene, oplemenio druge. Mi u Velikoj Plani slavimo svetog apostola Vartolomu i Varnavu. Malo ko zna o Varnavi išta. Nije on onako poznat apostol kao Petar, Pavle, tako? On je neki tamo u zaplećku, jedan čak od 70-orice, čak nije i u 12. Međutim, taj apostol Varnava imao svog najboljeg prijatelja koji se zvao Savle, koji je svaki dan njemu na nos nabijao tu prvu fasciklu. Bog tvoj, gde ti je tvoj Bog? Koji je progonio hrišćane, koji se i po predanju je organizovao kamenovanje jednog, dakle, svetog arhidijakona Stefana, prvog mučenika Hrista radi. Taj čovek bio je prijatelj Varnavi. I zamislite, prijatelji apostola Varnave su govorili, zašto se družiš s njim? On je otpadnik. On je jeretik, on je mnogobožac. On napada hrišćane, neprijatelj naš. A šta mislite da mu je on rekao? Da im je on rekao? Ja ga volim. Jeste on sve to. Ja ga volim. Zahvaljujući molitvama tog čoveka, tog svetitelja svetoga Varnave, nastao je Pavle. Jedan od najvećih apostola. Sveti apostol Pavle. Da nije bilo molitve tog čoveka koji se za svog prijatelja, a njegove vere teškog i ljutog neprijatelja molio, mi bi bili danas uskraćeni jednog od najvećih teologa svih vremena i njegovog najvećeg dela, to je himna ljubavi. Ako sve jezike znaš i govoriš, ako čuda možeš činiti i kažeš ovoj planini da pređe s jednog mesta na drugog, a to je danas veoma popularno, čuda, da jurimo čuda, vidi šta se desilo, vidi ovde gde je bilo, vidi ovde šta je bilo. Sve to da imaš, da možeš to da radiš, a da ljubavi nemaš ništa. Kao zvono koje nema tlatno, nema svoj zvuk, ne odjekuj, ako imaš ljubavi, odjekivaćeš. Zato Gospod to i potvrđuje rečima, idite po svetu, i neka vas po ljubavi vašoj poznaju da ste moji učenici. E, dragi moj narode koji si došao ovde sa svih strana ove naše zemlje gde smo posejani, mi smo ovde postavljeni i poslati da volimo. Koliko ćemo biti sveti i koliko ćemo biti apostoli, Hristovi zavisi samo
od veličine srca naša. Za to vam ne treba teologija, za to vam ne trebaju knjige, za to vam ne treba bilo šta drugo. Zato što imamo ljubav. Ljubav oplemenjuje, ljubav potvrđuje, ljubav orošava. Bez obzira na kvalitet sadnice, zemlje, bez obzira na sunce kojem je okupano, ako vode nema, ništa je. Kao vodu koju Gospod daje onoj ženi Samarijanki, kaže, ja ću ti dati vode od koje se više ne žedni. To je voda koju čovek postaje izvor. I onda kada vi, koji ste Božji kladenci, bunari, izvori blagodati, odete u svet, onda će drugi prilaziti i piće iz vaše ruke, iz vašeg srca. E sada dolazimo do suštine, kada to znate, sada dolazimo do suštine problema kojim ću vam objasniti kako se izboriti sa samim sobom. Ako niste doneli odluku da ćete krenuti za Hristom, nego još uvek važete i nalazite se u gluvoj sobi, nećete se izboriti sa samim sobom. Makar bili u crkvi do kraja svog života. U gluvoj sobi nema Boga. Odgovor nećete dobiti nikakav na vaše molitve. Gledat ćete ljude koji pored vas prolaze. Vaš duhovni život će tapkati u mestu. Borbe sa kojima se borite izgubit ćete. Jer još uvek niste doneli odluku da želite Hrista i odgovorili na njegovu ljubav. Kada budete rešili, kao apostol Petar, kada Gospod dolazi kod njega u onaj čamac njegovi, kada mu govori, priča tamo ljudima koji su bili i okreće se prema Petru i kaže, hajde za mnom, Petar mu prvo kaže, idi Gospode od mene, ja sam grešan čovjek. Jedan ribar, neuki, bijem se tamo sa ljudima, pecam tu do kasno, šta ja drugo znam životu da doprinesem, ja da učim druge, pa gde to ima? Smejali bi mi se drugi kad bi znali da ja učim druge. Ali Gospod, kao što je video u Savlu Pavla, tako vidi i u tom Petru, vidi velikog apostola Petra. Kaže, naučit ću ja tebe da hvataš ljude, lovcima ljudi, ljudskih duša, njih mrežama ćete da skupljate i da spašavate. Nije mislio na društvene mreže, ali možda i jeste. Ipak smo mi preko društvenih mreža se skupili. I šta radi Petar? Donosi odluku momentalno, kaže, ostavi brod, svoj posao, oca, i krenu za Gospod. Idemo dalje, kroz evanđelje, šetamo. Prilazi bogati mladić i kaže, ja sve činim u ovome životu, postim, od svega dajem desetak što imam. Slušajte me sada dobro, posti. Čini milostinu. Poštujem 10 Božjih zapovesti, šta mi još treba da budem savršen? On je u gluvoj sobi. I ne čuje Boga. Ali, nekim čudom, Gospod mu odgovara. Ne zarad njega, nego zarad njih tu i zarad nas danas. Jer se ta reč pronela do danas. Ostavi sve svoje i kreni za mnom. Znači, kreni za mnom. Odluči. Hoćeš li za mnom da ideš celim svojim životom ili ne? Ili ćeš da i dalje kalkulišeš i važeš, dajem Bogu Božije, dajem caru carevo i to je super. E pa ne može. Moj život stoji. Problemi stoje. On osjeti da mu nešto fali. On radi sve što zakon od njega nalaže. Ali on nije srećan. On nije zadovoljan. Okreće se i odlazi tužan.
I Gospod kaže, zaista vam kažem, lakše je kamili proći kroz iglene uši nego bogatome ući u carstvo nebesko. Bogatome u smislu naduvenome, onom ko je bogat ovim svetom, ko je popularan, koji je bitan, koji je direktor, koji je bogat, koji je, ne znam ja kako bi više to nazvao, koji je neko i nešto u ovome svetu. Ja sam upoznao mnogo takvih ljudi koji su vrlo smelo skakali iz aviona dok nisu imali ništa. A poslije kad su postali neko i nešto, u ovom slučaju milioneri, sad ih doktor dolazi i pregleda ih kad su zdravi. Ja ga pitam, hoćemo da skačemo iz aviona, tu to nam posla. Sad da skačem kad sam stekao, je li tako? Sti blesar. Pre nisam imao šta da izgubim, imao sam život koji nije vredeo ničemu, a sada ima, moj život vredi 5 miliona, 6 miliona. Eto u čemu se meri spasenje naše braće i sestre. I to su te dve stvari o koje sam prošle subote pričao, kad sam predavanje držao, slušali ste. Da đavo kada čoveka ne može da slomi iskušenjima, on mu onda da napredak, on mu onda da pare, onda mu da položaj, da mu sve ostalo. I ljudi tada padaju kao mu. Poštuju oni 10 Božjih zapovesti. Možda 8. Pogotovo ona 7. Ne čini preljubu, malo predstavlja veći problem. Zato je broj 7 precrtan ovako, to moj si odmah precrtao. Ljudi kad su to videli, onaj, ajde 90%, možda prođemo. Ne ide tako. Odlučite, braći i sestre, da krećete za Hristom i onda ćete videti kuda će vas Gospod sve voditi. Vidjet ćete čuda koje nećete posle rečima moći objasniti. Gonit će vas, napadat će vas, mrzet će vas imena Hristovog radi, jer njegovo ime nosite. Ali vi ćete biti srećni zbog toga. Napredovat ćete. Izađite iz te gluve sobe i recite Gospodu, Gospode, sav život svoj Hristu Bogu predamo. Mi to stalno govorimo. Evo moj kum, đakon, non stop, svaka jektenija se gotovo završava, sav život svoj Hristu Bogu predamo i druga, brat, brata. I sav život svoj Hristu Bogu predamo. Mi ne predamo mu sav, ostavimo ipak malo i da mi uživamo. Ko ti brani? Ko ti brani da uživaš? Jer greh popiti vino, veseliti se. Pa to je ono što ja vama pokušavam da predstavim tamo kada skinem antiju, pa pozovem prijatelje, pa uzemo pa sipamo ko šta voli da popije, da pojede, pa harmoniku, pa sviramo, pa se veselimo. Pa to nam Bog dao. I te note i ovaj glas koji ste čuli, to Bog dao i ove uši da to čuju. I dao jezik sa milionima raznih čula da osjeti sve te činove voća i povrća, sve te sorte. Zato dao izobilje života, koliko životinja tu postoji, koliko drveća, koliko svega, sve to nas radi. Da gledajući to kao reč Božju, kao spomenike njegove ljubavi, nas radi, uzvratimo. Ja hoću da me ti voliš. Ne sekirajte se za grehe. Da li ste grešni ili niste, ostavite to Bogu. Vi krenite za Gospodom takvi kakvi ste. A Gospod će vas kupati, dizati i voditi. Ne možete ni jedan greh na ovom svetu nabrojati. A kamo li počiniti koji može nadići Božiju milost? Ni jedan. Božja milost i Božja ljubav iznad svakog greha. Evo vam primjer. Da se vratimo u kolevku gde je Hitler bio i njegovoj majici kažemo šta će taj čovek sa života sve učiniti. I da je damo nož da time ubije to dete, dete zla, agenta pakla, i da time poštedi na stotine miliona ljudi ovoga sveta. Šta mislite, da li bi to uradio? Ne može. Radi bi sebi život oduzela nego to da uradi. Ona ne voli to što će on postati, ali voli njega. I zato Gospod strepi nad odlukom našom.
E sad, kada jednom budete odlučili, a ovo je suština celog predavanja, da krenete za Gospodom, onda nećete imati potrebu da se borite sami sa sobom. Dokod ne budete odlučili da krenete za Gospodom, vi ćete se boriti kao ovaj bogati mladić. Radim sve, Bože, šta mi još fali, ostaje, osetite da nešto fali. Kako da se izborim sa pomislima, kako da se izborim sa cigarama, kako da se izborim sa alkoholom, sa kockom, sa narkoticima, sa preljubama, sa, ne znam, više gordošću, šta nas više sve ne muči sve zajedno. Kad kreneš za Hristom, to više ne važi. Ti si se već izborio, ti si pobedio. Kaže jedna žena jutro, soče, hvala vam, ja sam pušila 40 godina, ne znam, odgledala sam jedan vaš video i prestala sam da pušim. To ko reklama za Kosmodisk. Ali, neka. Ali nije to ništa do mene. Mogu sam ja da tupim tamo do sutra. Koliko njih koji puše su to gledali, nisu prestali da puše. To je do nje, to je nju pomerilo sa tog mesta. To je svedočenje koje je nju pomerilo. I od vas. Zato što ste odlučili da, to je ta reč. To je to što meni, to. Ja idem, Gospode, ceo svoj život tebi predajem. Uz to predavanje svog života Gospodu, sastavni deo je post, liturgija, molitva, podvig i sve ostalo. Ali kada to uradite, svaka vaša borba će ići ovako. I samo će ići. I nećete moći da verujete koliko možete da ostvarite. Vi gledate recimo tamo šta ja izbacujem na taj Instagram, pa se kaže, gde ovaj stoji, čovjek sve biva, gde on sti, kako on to stiže sve. I ja se to pitam kad pogledam, da, gde sam ja bio, dođem u subota, prođe za čas, i ja sad treba da pričam, ja ne znam kako da vam ispričam, gde sam sve bio i šta sam sve radio. Ali mojim životom ne upravljam ja, jedino što upravljam jeste mojom odlukom da budem uz Boga. A Bog posle tebe vodi. Kad sam bio prošle godine u Gračanici, pitam vladiku Savu, sada kancelara i vikara njegove svetosti, patrijarha Porfirije, kažem, čoveče, kako stiže patrijar sve to? Gde sve on ide, čoveče, za jedan dan on prođe negde što niko nije za celoga života svog bio. On kaže, mi se svi pitamo odakle mu ta snaga. To je ta snaga Božija. Ona rastapa telo, da znate. Polako, ali rastapa. Ne mogu da bez posledice. Nema veze. Svakako će moje telo da se raspadne. Bar znam zašto. Kad sam išao peške na ostrov, pa su mi ljudi rekli, kažem, bole me noge, ja se jednom prilikom požalio, on kaže, to ti zato što si išao peške dole. A ja kažem, rekao, je li tebe bole noge? Bole, rekao, zašto tebe bole noge? Gde stiš? Ja bar znam zašto mene bole noge. Gde sam išao? Dakle, bole će te noge svakako. Bar znaš, kad te tvoje unuče pita, deda, gde si ti sve bio? A ti kažeš, sedi sine, da ti priča. Pa onda budeš svedok Hristov, koji svedoči Gospoda. Dakle, kada krenete tim putem, zato ja, bar mojoj duhovnoj deci, pored ljubavi koju vi sami osetite, ja vas pozivam da dođete na Kosovo i Metohiju. Ko je beše bio od vas na Kosovu dole? Znam da sam neke video. Znam da sam neke video i na u Gračanici i tako je. Tu imamo, gde mi je Radoš? Radoše, gde si? Eno ga tamo, onaj čovjek tamo gore što maše. Policajac u kosovskoj policiji iz Leposavića došao je večeras ovde. Sa Kosova. Sačekao me na Gazimestanu u punoj opremi svojoj, jer je na pravom mestu i sprovodio nas tamo, iako nije imalo potrebe. Bili smo svoje na svojima, spremni svi koji smo bili do posljednjeg, da tu živo damo sad, tog momenta. Ako hoćete da budete Hristovi, morate da budete pokretni. Ne možete da budete mlaki, ne možete da... Idemo na Kosovo, jer to nešto strašno, to nešto teško. Sednete u kola, koliko ste puta prošli kolima
da ne znate gde i na neke gluposti potrošili svoje vreme i gorivo. Zar nije vreme da potrošite za prave stvari? Ja sam jednom prilikom sedeo u jednom kafiću sa dva prijatelja sveštenika, pričajući o raznim stvarima, između ostalo, kad ćemo malo da se vidimo, to je standardna tema, e, nema se vremena, ne može i meni tu, kad ćemo da idemo na Hilandar, kad ćemo da idemo u Jerusalim, ljudi Boži, sveštenici smo, propovedamo ljudima ovome neki Jerusalim, nešto, nikad nismo bili tamo, nikad nismo bili na Hilandar. E, pa nemamo vremena, ajde vidimo nešto u septembru, ajde vidimo ovo, ono, i meni padne mrak na oči i ja kažem, ajde vidimo se sutra večer ovde, pa će da pričamo, ajde. I ja sednem u kolo, odem na Hilandar. Bio sam sat vremena na Hilandaru, kupio sam sveću za slavu, ostavio sam imena za pominjanje, celivao tamo, bio na večernjoj, pola sata, baš sam došao kad je počela večernja, posle toga bio na večeri pola sata, seo u auto, u gliser, vratio se nazad. Sutra večer stižem, i on i sedamo i kao, e, gde si bio, šta si radio? Ja bio na Hilandaru. Aha, ozbiljno. Evo ti slike, evo sveća, pomolio sam se za vas, imena vaša dao tamo, evo ti razglednica, evo ti. Evo ti sve. Pa kako? Lepo, brate. Se u kole otišao. Dakle, bar danas čovek nema izgovor i nema opravdanje da ne krene prema Gospodu. Kada nas patrijarh pozove za nešto, onda zovite se. Jer to zove Gospod preko njega. Sramota je da mi u Beogradu, preumljenje mora da krene iz Beograda. Dole naš narod na Kosovo i Metohiji računa na nas. Ja sam u ime vaše i u ime svih ovde kleko pred njime traži oprašta. Otac Nenad živi u južnom delu Kosovske Mitrovice, gde žive samo Albanci. On je jedini Srbin. Njegova žena ima 5 sinova. Sad su dobili orden majke Jugovića. Bili smo da ga obiđu. Kaže, molim te, dođi da nas obiđeš. Ljudi kad odu dole, pa gledaju da obiđu svetinje, duhovnike. A mi nemamo veće svetinje od tog čoveka, te žene. Naše popadije se šetaju po Beogradu, šetaju se svuda po Srbiji, slobodne, dečica ne razmišljaju. Njega čuva kosovska policija, koje pitanje kada neće da dođe na posao ili da zakasni na smenu, šta će da mu se desi. Porta opasana bodljikavom žicom, zaključana sa ne znam koliko katanaca, ključeva, a uz ogradu portu nalazi se kasarna OVK. Sa nekoliko stotina njihovih pripadnika jedinice koje će, kada krene, prvi na spisku biti on i njegovi 5 sinova. Mislite da on to ne zna. To je naš heroj. A takvih postoji mnogo. A kad se kaže Kosovo i Metohija, ljudi kažu šta hoće oni, oni su prodali, došli vam, uzeli pare. Ja ne pričam o tome. To nije Kosovo i Metohija. Kosovo i Metohija su ovi ljudi koji davno žive tamo. Ovaj čovek što ste mu malo pre dali počasti, što ste mu aplaudirali, kad god sam pozvao na mobu kod mene malo da se radi, on je došao sa celom svojom porodicom iz Leposavića da radi. Ceo dan radio fizički posao i vrati se nazad. A ljudi u Velikoj Plani tu žive i ne dođu. Koliko ljudi ima koji žive pored Ostroga, nikad nisu bili Ostrog. A mi sa svih strana dole dolazimo. Braći i sestre, apostoli Hristovi, potrebno nam je mnogo više rada, smelosti i mnogo više ljubavi. Mnogo više hrabrosti. Budite odvažni i budite spremni. Vi ste svi došli, neki su danas došli iz Banja Luke, iz Republike Srpske. Ko je iz Republike Srpske došao? A ima tamo. Hvala Gospodu Bogu za vaš trud i vašu ljubav. Vi ste naša braća, vi ste naša sestra. Nema izgovora za naš nerad. Čovek kad hoće, on nađe način, kad neće, on nađe razlog. To je rekao Paskal, matematičar. Još jedna stvar koju bi rekao i podelio vaše ljubavi jeste i tiče se gordosti. I još jednu ću vam reći o ljubavi Božjoj i kroz našeg patrijarha Porfirija. Gord čovek je samo onaj nerealan čovek. Realan čovek nikad ne može biti gord. Nerealnost je osobina i gordost gordih ljudi. Jer se gordimo sa nečim
što u stvari ne posjedujemo. Kaže, čovjek se gordi džemperom koji nosi, a ovan ga nosio pre tebe, pa se nije gordi. Kako da se gordim ja i čime? Kada jedem za stolom sa kojeg će me jednoga dana, a možda sutra, odneti. Vi ovde po Beogradu ne, ali znate, niste svi iz Beograda, možda imate sa strane nešto. Mi tamo po Srbiji u trpezarijskom stolu koji jedemo, odatle kada domaćin umre, stavi se kovčeg na taj sto, ljudi prilaze, pale sveću, daju poslednju počast. I odatle ga posle iznose, to je njegova kuća, on je tu obrađivo taj vinograd celoga života i odatle ga iznose. I ja jedem za tim stolom i ja znam da ja tu mogu biti večeras. Molim Gospoda Boga da ne bude neko od onih mlađih od mene. I kako da se gordi čovjek, ako ima to stalno tu sliku. Možete da budete najpopularniji na svetu, najbogatiji na svetu, to će vas spustiti na zemlju. I gordost je osobina zlih ljudi, gord čovjek ne može da voli. A što se tiče ljubavi Hristove, ona je kao kladenac, kao što rekao, rezervisana za sve. Zato Gospod govori sa Samarijankom, sa kojim Jevreji i Samarijani se ne druže, ne pričaju, ne obraćaju. Gospod sa njom govori, time pokazujući da je on voda živa koja je rezervisana za sve. I naše je da volimo naše neprijatelje. Koliko ste vi apostola sličnih Pavlu iz vašeg života oterali? U pravu ste vi. Oni vas mrze, oni vas ne vole. Ali vi isto i njih ne volite. Oni su uticali na vas, a ne vi na njih. Ima mnogo onih vernika koji daju od sebe mnogo, a ne daju sebe celog, jer nisu odlučili, doneli životnu odluku, koji su u crkvi i koji se boje drugog, koji misle da ćemo u carstvu Božijem mi biti sami. Samo mi Srbi, Sveti Sava, Vladika Nikolaj i to je to. I Gospode pojde. I oni koji postanu u Srbiji, jel tako? Je zna šta je sarma, zna, uđi u raj. Je zna šta je rakija, znam, ajdi ti. Tako, bar mi mislim. Naše je da sedimo i sa vernicima i sa nevernicima, pre sa nevernicima. Zato nemojte potpadati pod zle priče takvih ljudi koji ljubavi nemaju srcu svom, bez obzira što su u crkvi, koji navodno crkvu brane od patrijarha, od vladika, od nas, popova. Kada vidite da patrijarh sedi i pored njega da stoji predstavnik islamske verske zajednice, jevrejske, katoličke itd. Aha, evo ga, seo je, pored katolika, gotovo, izdao pravoslavlje. Pa nije to prelazna bolest, nije to ku maratoncima, smrt je prelazna bolest, beži od meni. On ima svoje, mi imamo svoje, ali ljubav naša, ljubav moja, ne ovisi od tvog greha, ljubav moja ne ovisi od tvog stanja. To kaže Gospod nama. Ja te volim bez obzira na to kakav si ti. Pod jednim drvetom išli u zavetinu i krenula oluja, pop bio tu i oni svi po drvo. Udari oluja, kiša pada, sevaju munje, biju, svi razmišljaju, sad će grom da udari ovde. I pop kaže, Gospode, ne udaraju nepravedne, udaraju pravedne. A kaže baba jedna, kako će tako, zar treba da udaramo nepravedne, a neupravedne? Ćuti baba, ako nas Bog čuje, svi će izginemo. Ona je pravedna, to se zna. Svi smo mi grešni i da budemo realni što smo takvi. Eto, toliko sam imao da kažem vašoj ljubavi.